Gdje? Koliko dugo si imao tu žicu pre nego je pukla? Reci, od kad svirate zajedno? Znači, ovo prošlo ljeto nama je bilo dosadno, pa nismo znali šta da radimo, pa smo odlučili malo svirati zajedno. Ja smo počeli svirati zajedno i napravili tam biraški sastav. Vi ste inače grupa prijatelja? Pa da, mi smo svi počeli svirati u tamburaškoj školi Batore kod profesora Franje Slavka. I onda smo svi svirali tamo zajedno i onda smo odlučili napraviti nekakav band. Sviramo ovako sami. Ajde ukratko, ako znaš, prezentiraj članove, ko šta svira i to. Dobro, evo počet ću od pjevača, znači Matija Rakitić, on svira Brać Janjan, glavni vokal. Brać 2 svira Hrvoje Karalić, na basu je Domagoj Vlaškovac, Kurt svira Dario Harkanovac, ja sviram plimu. I imamo još jednog člana, Dario, Dražen Vlađe, on svira čelo, on nije mogao biti. Dobre, reci mi kako došlo da imam leta. Pa, to ne bih ja znao, to ću zamoliti mog prijatelja Darija, da ono mislim kako došlo. Ajde Darija. Došlo bih vam strašno. Evo, za početak pozdrav svim slušateljima, neki me ne znaju, na to ime u Dariju, pa se ono, ja predstavim koji imam Boro. A ti si taj. Ja sam taj. Boro Dežvara. Boro Peter, pa eto, jedan dan smo išli od nas probe. I sad idemo na 4 Marijaka ulicom i čujemo ona tramvaj ide i rekao ajmo potrčati na tramvaj da ona ne stigne, da stigne na tramvaj. I ništa, ja potrčao, ja osobno. I naravno ono, sapleo sam se i šta ono, pukla nam ideja, ajmo pleter.